Evo, krenuli smo iz Beograda, put srca Šumadije i srca Srbije, dakle put Aranđelovca i planine Bukulje, na čijem ćemo jednom od obronaka otići da potražimo ono što sve vas zanima već poslednjih nekoliko nedelja, a to je čuveni zabran u kojem se nalazi Baba Guba. Idemo prema selu Jelovik, gde smo čuli da ćemo možda da je pronađemo i svi smo veoma uzbuđeni. Ostanite sa nama. Tragom najpopularnije serije u Srbiji, Kalkanski krugovi, stigli smo u mesto Jelovik koje se nalazi na planini Bukulji. Evo nas u Vajatu koji je odglumeo mesto gde se dešava jedan važan deo radnje, a obići ćemo i zabran i porazgovarati sa meštanima i videti da li je Baba Guba stvarno tu. Je li bilo nekih priča da se nešto dešava gore u Bukulji? Pa bilo je, stari, ti priča, kao šta znam, nas su decu kao plašili. Kad nismo dobri da će nas odvedu u šumu, da ima buka neka i šta znam. bilo je. Pa i ranije je to išlo peške, nije to bio autobus, nije bio prevoz. Ja sam zapamtio da sam išao pešice za Aranđelovac. Preko Bukulje? Preko Bukulje, u Vašeru. Sa babom, majkom, otcom, tako. Oni bez roditelja nikako. Hodajući Bukuljom, tražili smo čuveni trag kreča i upravo smo ga prešli. Tako da sada ulazimo u čuveni zabran. Nakon celodnevne potrage, ovo je ono zbog čega smo došli i molim vas da mi poželite sreću. Što dublje ulazimo u zabran, jeze sve veća, a vetar sve zlokobnije huči. Imam utisak da gore stvarno nešto postoji. Ranije su te priče bile kao da se nešto čuje, neki glasovi, previđanje, ovo ono, drevni teca, ja nisam video šta znam. Moguće. Kažu da ima dima, ima i vatre, tako da... Tako je. I evo, nakon što smo prešli tu čuvenu zabranjenu granicu i ušli u zabran, pronašli smo jednu kuću koja liči upravo na onu koja se pojavljuje u seriji Kalkanski krugovi. Sada ćemo da vidimo šta se to nalazi u ovoj kući ovde. Imate ovde u selu i čuvenu vodu, jel da, česmu? O, ima to, česma je dobra. Česma je dobra, spomenik česma za školu. Udržava mi to i tako. Je li istina da otvara apetit? Otvara apetit, da, i očini vid poboljšava. Jer ona ide sa velike dubine. Ti geolozi kad su bili, oni kažu da ide sa nekih, šta znam, 150-200 metara dubinski, to je arterijska ta voda. Boga mi, nakon onog što sam video i čuo gore u onoj kući, nisam smeo da uđem i da istražim šta se dešava dalje. Nažalost, ostaće misterija i dalje i za mene i za vas.
Došao sam da se malo osvežim i da dođem sebi, jer su mi meštani rekli da se ovde nalazi jedna neverovatna voda koja dolazi sa čak 200 metara dubine i da se ovaj izvor nalazi na svakoj vojnoj karti još od vremena cara Dušana. Kažu da se zove Pokusovački izvor, jer kad odavde popijete vodu, to jest kad vojska pije, sav ručak se pokusa. Kažu da daje jak apetit, a da je možda celo selo dobilo ime po njoj. Zato što kad se popije voda odavde, svi traže jelo više. Ja ću malo da se osvežim i da se odmorim, a Baba Gubu ćemo ostaviti za neki drugi put.